je, da kažem, kupilo čitateljke u Srbiji i mogu hvalisavo da kažem, bio prošla napisana knjiga, da sam ja domaći pisac koji je sigurno napisao najveći broj posveta i to je jedan predivan osjećaj. Da radite na televiziji, onda prosto kad mi neko kaže bila je dobra Balkanska ulica, ja negde 99% toga pridajem Gostu i RTS-u, jer to je komplement životnoj priči tog gosta i iskrenosti tog gosta. Ali kada vam se neko za roman kaže da ga je pročitao u dahu, da je dočekao zoru u suzama, da je podlačio žutim ili crnim markerom neke rečenice, onda ja to potpuno sujetno prihvatim samo na moju zaslugu i taj osjećaj sreće kad susretnete svakog čitaoca oči u oči i kad vam kaže bar jednu rečenicu iz romana, to je nešto neopisivo, to je lepši osjećaj nego kada dobijete honorar za 50.000 prodatih primeraka. To je nešto što te natera da i dalje kopaš po sebi, po drugima i da napišeš i neki novi roman.